Program Pristojan posao za pristojan život deo je projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji koji sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Ovaj program biće sproveden u Pirotu i sastojeće se od dve faze, a namenjen je nezaposlenima koji na tržištu rada teže dolaze do posla. Ovaj projekat namenjen je svim tražiocima posla koji dolaze iz ugroženih grupa, odnosno marginalizovanih grupa, i sastojaće se iz dve faze. Prva faza je individualno savjetovanje sa korisnicima, njihovo osnaživanje za izlazak na tržište rada i pravljanje individualnog plana. Takođe, oni će proći set radionica za izlazak na tržište rada, kao što je pisanje CV-a, motivacionog pisma, razgovor sa poslodavcem, mekih komunikacionih vještina itd. Dok će druga faza se sastojati iz obuka na radnom mestu. 30 ljudi će proći tu obuku, 20 za radno intenzivna zanimanja i 10 za zanimanja za 21. vek. Dakle, cilj jeste da se pomogne svim pripadnicima marginalizovanih grupa da izađu na tržište rada i dođu do posla. Podrška pojedincima koji pripadaju osetljivim grupama je i te kako važna, posebno u segmentu traženja posla ili ostvarivanju osnovnih prava. To jeste jako bitno za njih da znaju da nisu sami. I upravo je ovaj projekat pokazatelj toga. Mi ćemo pružiti njima svu podršku, aktivno im našim uključivanjem tokom cele realizacije projekta, i pratit ćemo kako dalje teku njihova angažovanja, znanja, da li su potrebno da se možda još dodatno povećaju, ali ono što je najbitnije za njih jeste da nisu sami i da jednostavno postoji grupa građana koja stoji iza njih, koja će da im pruži sve ono što pruži ovaj projekat. Podržavajući ovakve programe i projekte, grad Pirot, pored tih izlaznih rezultata projekta, a to su nova radna mesta, odnosno novi poslovi za ljude u marginalizovanim grupama, zapravo imamo još jednu komponentu, a to je da stvaramo fair društvo, solidarno društvo, empatično društvo, gde svako ima šanse da ostvari sve svoje slobode i prava, u ovom slučaju pravo na zapošljavanje pod jednakim uslovima. To je nama najvažnije. Kažem, podržavajući ovakve projekte, mi zapravo poboljšavamo naše društvo i stvaramo nekakav drugačiji pristup svih nas ljudi da zaista usmeravamo pomoć gde je ona zaista najpotrebnija. Pravo učešća imaju nezaposleni Romi, dugoročno nezaposleni, osobe sa invaliditetom, korisnici Centra za socijalni rad, novčane socijalne pomoći, nekvalifikovane i niskokvalifikovane osobe, povratnici po sporazumu o readmisiji i žrtve porodičnog nasilja.